radi. Mišina želja. Divan mali dan u zemlji igračaka, a Nodi vozi svog prijatelja Miša Mišu u taksiju. Hvala za vožnju, Nodi. Da li bi mogao da me ostaviš kod Tinine tezge? Naravno, Mišo. Mnogo ti hvala. O, treba me naviti. Hvala ti, Nodi. Povremeno mi je potrebno da neko okrene ključić i navije me, znaš? Uvek mi je drago da mogu da pomognem, posebno pošto je tvoj ključić tako mali da ga je lako okrenuti. Koliko ti dugujem za vožnju, Nodi? Ništa. Drago mi je što sam te povezao besplatno. Hvala, Nodi. Nema na čemu. Da sam mali kao i ti, meni bi ponekad prijela vožnja. Hvala. Dina, izvini. Deco, molim vas, budite mirni. Zar ne vidite da pokušavam da razgovaram sa Dinom? Izvinite, gospođo Kega, ali ja nisam jedna od vaše dece. Nisi, ali si dovoljno mali da ličiš na njih. Pazite! Mrzim kad mi se ovo dogodi. Izvini, Mišo. Nisam te videla tamo dole. Odmah ću te uslužiti. Nema veze. Vratit ću se kasnije, kad ne bude toliko velikog sveta unaokolo. Izvini, Mišo, nisam te primetio. Mene kao da niko nikada ne primećuje. Da li bi voleo da te još negde povezem? Da, voleo bih da posetim mog najboljeg prijatelja Džamba. Evo nas, Mišo. Vidiš, i nije bilo tako daleko. Možda za tebe, Nodi. Kad imaš male noge kao ja, sve ti je daleko. Pa, ako ne nameravaš dugo da ostaneš, mogao bih da te sačekam. Hvala, Nodi. To bi bilo baš lepo. Zdravo, Džambo. Zdravo, Mišo. Kako si? Danas se osjećam pomalo potišteno. Zašto? Šta ti je? Dosta mi je toga što sam mali. Zašto misliš da si mali? Zato što se svi saginju kad razgovaraju sa mnom. O, izvini. Nije zabavno biti mali. Noge su ti tako male, ne možeš ništa da dohvatiš i svako može da te zgazi. I biti mali i biti veliki ima svojih dobrih i loših strana. Stvarno nije važno koliki si. Ne, kad si mali, sve je samo loše. Pa, meni se sviđaš taman takav kakav si. Osim toga, nisi mali. Molim? Pogledaj me. Jedva da sam nešto viši od psa Čupka. Voleo bih da budem veliki kao ti. Onda bi ljudi obraćali pažnju na me. Oh, vidiš šta si uradio. Previše si se uzbudio i sad ti je potrebno navijanje. Eto. Hvala što si mi navije, Džambo. I hvala što si me saslušao. O, to je poseban sprej za biljke koji sam izmislio. On čini da veoma mali cvetići porastu veliki kao i ostali. Zar nije sjajan? Pa, moram da idem. Ali ne brini. Siguran sam da ćeš se uskoro osjećati bolje. Wow! Sad sam visok kao Nodi. Vrati me u grad, Nodi. Da li ti je dobro? Izgledaš mi nekako drugačije. Ne, dobro sam. Sve je u najboljem redu. Zdravo, Marta. Da li primećuješ nešto novo na meni? Da, uši su ti ružičaste. Nije to, zar ne vidiš da sam viši? Možda.
možda malčice, ali nisi viši od mene. Još uvijek nisam dovoljno visok. Moram da uzmem još onog spreja. Nodi, molim te, odvezi me nazad u kuću gospodina Džamba i požuri. Pogledaj samo koliki si. Šta si to uradio? Da, sad sam veći od majmunice Marte, veći od gospodina Klimovog, veći od gospodina Džamba. Veći si od kuće gospodina Džamba. Hoću da svi vide koliki sam, Nodi. Molim te, odvezi me nazad u grad. Ne mogu, Mišo. Suviše si velik za moj autić. Jesam. Ali sad, kad imam velike noge, mogu za čas da stignem do grada. Mesta narode, dolazi džin! Vidite, više nisam manji od vas. Sad sam viši od svih i od svega. Gospođice Roza, da li biste mi dali jedan veliki sladoled, molim vas? Jesi li to ti, Mišo? Odmah dolazim. Izvoli. Još sam gladan. Da li biste mi, molim vas, dali još 100? Ali to će te koštati 100 novčića, Mišo. Ali ja nemam toliko novca. Nema veze. Nije mi potreban sladoled. Nije mi potreban ni taksi. Mogu da pređem čitav grad u par koraka. O, Bože! Mišo, Mišo, možeš da budeš i 100 puta džin, ali moraš da vratiš moju policijsku stanicu na njeno mesto ovog časa. Izvinite, gospodine Gegavi. Trebalo bi da te strpam u zatvor. Naravno, kad bi mogao da staneš u njega. Dobro, idem ja sad. Bože, tako mi je žao. Nisam te video tamo dole. Bežite, spasavajte se. Ovaj džinovski miš može da vas zgazi. Ne, nisam hteo. Treba mi Nodi. Gde je Nodi? Nodi! Nodi! Ups. Nodi, jesi li tu? Pomozi mi, Nodi. Više mi se ne sviđa da budem veliki. Ne mogu da kupim sladoled. Ne mogu da se vozim u tvom autiću. I svi me se plaše. Osim toga, potrebno mi je navijanje. Žao mi je, Mišo, ali niko ne može ponovo da te navije. Previše si veliki. Ali pozvao sam gospodina Džamba. Ovo je drugi sprej koji koristim da smanjim korov. Možda će pomoći Mišu Miši? Biti veliki nije baš onoliko zabavno koliko sam mislio. O, Mišo, tako nam je žao. Nismo znali koliko ti je teško što si tako mali. Jeste. Obećavam da ću od sad obratiti pažnju na tebe kada dođeš do moje tezge. A ja ću te i dalje voziti besplatno mojim taksijem. A ja ću ti dati besplatan sladoled. Znate, ipak ima nečeg dobrog u tome što sam mali. Nego šta? Brav! Il kit, kol, il puš, baš smo dobri šta nam fali, veliki i mali. Medved, čelo, ti ili ja, baš smo dobri šta nam fali, veliki i mali.